Međutim, ispravno je da je poslanik sa osvrame obavio kiran. To je mišljeno dobro i autor. Suprotno malikijskom. Kod malikija je šta? Šta smo spomenuli na početku? Ifrat. Ifrat kod imama Malika. Kaže i autor, ispravno je da je poslanik sa obavio obavio šta? Kiran. Obavio hađ i umru spojeno. Obavio hađ i umru spojeno. Kaže zbog hadisa Omera i Enesa. Zbog hadisa Omera i Enesa. I došlo je u hadisu kod Muslima da je Bekr rekao Enesu, ili Bekr prenosio Enesa da je rekao poslanik sa osaname, kaže Enes, čuo sam poslanika sa osanem da donosi telbiju za hađ i za umru zajedno. Telbiju za hađ i za umru zajedno. Kaže Bekr, kaže, pa sam to spomenuo Ibnu Omaru. Pa Ibnu Omar rekao, kaže, poslanik je sallallahu alejhi ve selleme, kaže, donosio telbiju samo za hađ. Kaže, pa sam se vratio ponovo Enesu. Kaže mu, tako je rekao Ibnu Omar. Pa mu Enes kaže, jel vi smatrate nas djecom, balavcima? Čuo sam, kaže poslanika, ja ga čuo da kaže, šta? Lebejke umraten wa hađ. Odazijam cenom. Ja sam to čuo. Pa isključena svaka mogućnost čega? Jer Ibn Omer, Ibn Omer govori ono što smatra da je bilo. Ibn Omer nije rekao čuo sam šta. A Enes je čuo poslanika. Pa čije ovdje su riječi mjerodavnije? Enesove, definitivno. Enesove riječi su mjerodavnije ovdje.